Ne smije se snimat. Aha. Pozdrav svima. Evo me ispred pošte u istočnom Sarajevu. Prošle godine sam čini se bio ovdje i probavao sam da podignem jednu pošiljku. Tada mi nisu dozvolili da uđem bez maske. Iako sam ja insistirao, tražio sam svoja prava, međutim nisam dozvolio da uđem bez maske. Stavio sam masku na bradu i prošao sam. Hajde da vidimo kako je sada stanje. Nema gužve, skoro nikoga. Dobar dan, evo pošiljka. Treći devet, sutra. A što si mi poslao ovako ranije, ali to inače... Aha, on je nosio sa sobom, i sutra će kod vas biti. Dobro, hvala vam puno, prijatno. Eto, znači puno bolje stanje nego zadnji put kad sam bio. Niko ništa, dosta ljudi bez maske. I ovi što nose... Ako nije preporučeno. Prije nekoliko mjeseci je bilo jako teško ući u prodavnicu bez slobodne ući. Obično bi neko tražio od vas da stavite brnjicu. Ili dočekivali bi se onim dezinfekcijnim sredstvima i slično. Hajde vidimo kako je sad stanje. Uđemo. Kao što vidite, stanje je puno bolje. Nema. Sada mi niko nije ništa rekao, niti me opomenuo. Dobar dan, evo sam gledam. Aha. Hvala. Ako bude trebalo pomoć, reći ću vam hvala. Prišla prodavačica, kaže, samo uslužno pita ljubazno treba li šta pomoći, ništa. Kažem Duna, za nekoliko mjeseci ovo nije bilo moguće, jer obično bi se desilo da bi neko od osoblja tražio da stavite brnjicu i onda bi vas... Često mi se desilo da moram i napustiti prodavnicu zbog toga. Međutim, sad je sve okej. Okay. Sad ćemo da vidimo da li se može slobodno ući u Mercator. To jest... Ne smije se snimati. Aha, okej. Okay. Pardon, nisam znao. Snimam sebe. Dobro, na osnovu koje? Samo, okej, okay, jer sebe snimam. Hvala. Čovjek na ulazu mi upozorio da se ne smije snimati. Nije mi rekao na osnovu čega. Međutim, rekao sam da snimam sebe. Znači, ne snimam druge ljude. Nije me ništa upozorio za brnjicu, ni bilo šta drugo. Većina ljudi nose maske, poneko ima da ne nosi, poput mene. Slobodno se šetam. Ovo je bilo jako teško, unazad nekoliko mjeseci, međutim sad se stanje popravilo.
glavno mogu da razgledam. Imao sam jedan sasvim ok razgovor sa čovjekom koji radi u bezbeđenju. Eto, toliko za sada. Ćao.